svima. Dobar dan svima. Pre svega, dobar dan budućim našim petacima, roditeljima i nastavnicima. Dobrodošli u peti razred u školu 8. septembar. Imate tu sreću da ćete biti u novim učionicama koje su potpuno sređene i u kojima ćete se osjećati prijatno, imat ćete svetlo koje će biti jako dobro za vaše učenje i rad. Ja vam želim da u ovoj školskoj godini i nadalje postignete uspeh kakav želite. Pre svega vam želim da budete zdravi, srećni i da ovu školu, školu 8. septembar, pamtite kao najbolji deo svog školovanja. Budite sigurni da će nastavnici, nastavno osoblje i uprava škole učiniti sve da se pre svega u školi osjećate sigurno i bezbedno, da možete da razvijete svoje potencijale i da učite u skladu sa svojim mogućnostima. Ove godine imamo pet odeljenja petog razreda i tu su sa vama vaše odeljenske starešine koje će ovih četiri godina brinuti o vama, o vašem učenju, životu i radu. Sve što vam je potrebno, vama roditeljima, možete da dođete i se obratite nama, mi ćemo da slušati da na najbolji mogući način rešimo vaš problem. Još jednom želim vam puno sreće u nastavku školovanja u našoj školi, a sada će odeljenski starešin, odeljenje 5.1, Neven Žinić, učitati svoje učenike i onda ćete zajedno sa razredom starešina krenuti u učionicama dole. Još jedno pojašnjenje, pošto mi imamo veliku rekonstrukciju škole, danas, kao što znate, imamo samo čas odeljenske zajednice. Od ponedeljka krećemo po normalnom razredu smenu časova, znači peti razred prepodne. Od 8 sati ćete imati nastavu po predmetima koji ćete rastavu časova dobiti danas.